Redovna fizička aktivnost i rad u teretani neretko nisu dovoljni da bi kilogrami nestali. Navike koje se moraju menjati vezane su za ishranu. Prvi korak je održavati bazalni metabolizam. Bazalni metabolizam je količina kalorija na dnevnom nivou koju treba da unesemo kako bi se održavale osnovne životne funkcije. E sada, za svaku osobu je taj bazalni metabolizam drugačiji, to se da izračunati, imaju formule za to. Primera radi, odrasla osoba tokom dnevnih aktivnosti potroši između 2 i 2.500 kalorija. Problem današnje populacije jeste što mi mnogo više jedemo nego što se trošimo. Sad, zbog različitih faktora, da li je to stres, da li je to dosade, da li je to iz neke navike, ali prosto to može da se reguliše. Šta bih ja uradio na mestu nekog ko želi da smrša? Ja bih za početak smanjio obroke, to jest količinu u jednom obroku. Povećao bih broj obroka možda na dnevnom nivou, ali da to budu neki, opet naglašavam, manji obroci. I da se jede na nekom šablonu, recimo svaka 3 sata ako može. Savet je da oni koji žele da skinu kilograme u ishrani koriste namirnice koje nisu visokokalorične. Što se tiče skidanja kilograma u odnosu na tu kalorijski unos, poenta je da mi više, to jest da se više trošimo nego što unosimo kalore na dnevnom nivou. To se izračunava, postoje kalkulatori na internetu i sada na telefonima, ali moja preporuka bi bila da najbolje nutricionistu nađete za to ili da to odradi neki trener koji je upućen naravno u materiju. A da li je jedno od rešenja izbaciti večeru? Može da se uradi, ali to ne znači da ćete mršaviti. Također nama organizmu, pogotovo ako se bavimo vežbanjem, imamo neke ciljeve tog tipa, znači našem organizmu trebaju neke namirnice u toku sna, da nam hrane mišići koji smo istrošili i tako dalje, ako već vodimo računa o izgledu. Postavlja se pitanje i šta bi tokom vežbanja trebalo izbjegavati. Treba smanjiti industrijsku hranu, znači hranu koja je procesuirana, koja se brza hrana, jer to sve sadrži veliki broj kalorija. Naprimjer, i one čokoladice koje mi pojedemo, one su ništa, ali naprimjer za jednu čokoladicu Snickers treba da prođemo pola sata ili 40 minuta trake da bi to, čak možda i sat vremena, nisam siguran sada na pamet, da bi istrošili tu jednu čokoladicu, a mi nismo ni svesni toga, pojedemo je ovako. Brzo i jednostavno rešenje za skidanje kilograma ne postoji, ali ako bi ga morali definisati sa nekoliko reči, onda bi savet mogao da bude: promenite svoje loše navike.